Ajde slada kupus majku ti kisu. I tamo imaš vodi gore tamo da vri. Daj sad ćemo. Gore vri. Sad ćemo vajti nešto. Borovine. Da smanjimo nešto poreći. Jao. Čajne. Koliko ima, hoće biti puno ta. Pa neće biti, malo mesa ima. Dobro. 50 kila. Pa odno je, pa šta ovo našli? Odno je 10-20 kila odno za... Pa treba i kolačuri oni pravi. Pa tu se zato... Pljeskavice. Ne pljeskavice. Nego? Arme. Gombice. Ajde Dimić. Ajde. Je to harmonika. Jao. Te kurce. Da nas drugi gleda meni šedi. Jao, gledaj. Da ovi budu ljubomorni. Tako še? Ajde, šembra ga mota. Svega pahuje ga. Šta kažete, jemu duš, a ovaj glupo pa ga sluša. Što ja mene, odmah si mene turio Ti tamo. nisi majmun. Ti si kopac. Ti? I što ja si što nije ti namršao 5 puta više? Pa da. Pečenje da metem paprikaš, ha? Šta? Što hoćeš to da meš paprika? Da kuvam. Vidi to kako. Teško ti je da baci, ali procedi ga malo. Idi napravi. Procedi. Evo ide vam od ruke to, ej. Ajde, ovaj. Eno izvuko si matericu. Ljuje be. O, Gorane. Ne ti Goran, to on... A? On nije dobro. Šta? Ej, šiko moj. Čiko to ovo. Otkud? Ti turaš ruke u Barovinu, gledaj ovoj. Jao, gledaj ovo. Svega i svačega. Malo butu kesu. Ovo je kao da snov. To mogu se. To nikad ne napari tako baviti. Opasno. Nego da nisi zašto to vam šedi. Tak še? Ajde Srbi. Mi ne vajam. Ajde Srbi. Mi smo Rumuni. Nismo Rumuni. Sarajevo, Žombulj. Imaš rakije. Karovic, Pula. Ko? Ti. Nimaš. Ha? Pa nema. Doj sipajmo, nema ništa gazda. Slabo gazda. Pol litre sam dano, gledaj, si domaj pol već litre, nema. pola popio? Pol litre već nema. Ti jebo krvavi. Dite li ide pola popili, znaš mi koji se idu pola u piću. Sarajevo, Žombulj, Pula, Karovic. RB 9 kg i 120 grama. Gledaj, momčiće sipam na sis. I poli, čakaj. Na sisu mu I sipam. poli na sisu tvoju. Sisu, tato. Sisu. Ajde, poljski čuvar. Kažeš, nemoj. Gas. To je tako. To je opštinski čovjek. Ne može da mu, njegov sušara ne može, ne vole ovako urnuti. Razumeš? Ja, bure sluša. Bure, ucrati bure. Pa baš zato što bure, ne treba ti veliko. Kariran. Kariran? Ja. Karirano je pa. Da te karirat ću te ga. Ja rekao karirano je pariran. Ja ću te karirati ga god voleš. Da ću te posle preparirati. Prvo te bije, kako oni kaže, prvo bije potekara. U belu se nešto gledaj, ovi ti grvavu, šta je to? Neće valjati. No. Tu kaže, Aco, brate, ne valja našu kuću, tu kaže jebali, kaže našu pirošku.